Razlog 18. Duh nema tela i kostiju. Ne znam da li ste razmišljali na ovaj način, ali Isus je jednom prilikom rekao da duh nema telo ni kostiju. Kontekst je posle vaskrsenja, pošto se pokazao dvojici učenika na putu za Emaus, kada su oni pričali sa ostalim učenicima šta se desilo. A kad oni ovo govorahu, i sam Isus stade među njima i reče im, mir vam. A oni se uplašiše i poplašeni budući mišljahu da vide duha. I reče im, šta se plašite i zašto takve misli ulaze u srca vaša? Vidite ruke moje i noge moje, ja sam glavom, opipajte me i vidite, jer duh tela i kostiju nema, kao što vidite da ja imam. Luka 24, 36 do 39. Kako pomiriti izjavu da duh nema tela i kostiju sa tim da je Bog duh potpuno isti sa Ocem i Sinom, da je on jedan od trojice, treća osoba u trojstvu? Iste večeri, izveštava nas apostol Jovan, se desilo i sledeće. A kad bi uveče, onaj prvi dan nedelje i vrata behu zatvorena, gde se behu učenici skupili od straha jevrejskog, dođe Isus i stade na sredu i reče im, mir vam. I ovo rekavši pokaza im ruke i rebra svoja. Onda se učenici obradovaše videvši Gospoda, a Isus im reče opet, mir vam, kao što Otac posla mene, i ja šaljem vas. I ovo rekavši dunu i reče im, primite Duh Sveti. Jovan 20, 19 do 22. Primite Duh Sveti. Duvanjem na učenike, Isus je rekao da prime Duha. Da li bi to mogao reći ako je Duh osoba koja ima telesni oblik? Dakle, Isusova tvrdnja da Duh nema tela i kostiju i duvanje na učenike kada im je rekao da prime Duha Svetoga ne može biti u saglasnosti, to jest ne može se pomiriti sa tvrdnjom da je Sveti Duh potpuno isti sa Ocem i Sinom, da je on jedan od trojice, treća osoba u trojstvu ili Bog Duh. Duh je Duh, to nije osoba koja ima telo. Nigde u pismu nemamo potvrdu da je Duh u nekom trenutku viđen kako sedi na prestolu ili kako razgovara sa Ocem ili Sinom, ili ima telesno obličje kao što se to govori za Oca i Sina. Razmislite o ovome kao o još jednom razlogu protiv ideje o trojedinom Bogu ili konceptu trojice potpuno identičnih osoba koje sačinjavaju jednog Boga. U sledećem videu ćemo čuti nešto više o mestima u pismu gde se Duh ne spominje, a gde bi bilo važno i za očekivati da se spomene ako je osoba identična Ocu i Sinu.